Šta mu je, draga mama? Vjerovatno se plaho pri pobuna. Oj, Bože. Ne morat ti da zove ti, znaš ti mu pomozi. Ja ništa ne znam ako to, nisam učila školu za to. Pa šta ću mu, ja sam ga naučila vapit. Zete! Ena, odzora časok je, ena. Jeste, ena, dolazi se. Ajde, truhla, ustaj! Ko ste vi? Gdje se nalazim, jebot? No, šta je sad ovo, drago, dijete? A s tebe znaš ko smo, klijento jedan. Ak to opalim, pa da još mi noć potpuno ubiš. Razlistaćim se slike od rođenja, vjerujem. Ma dragi, zete, to sam ja, punica i čirmi. Ne znam stvarno ko ste. Jebote, ko sam ja? Ovih da ne znam ona ko smo. Ma folira, mama, 100% ti kaže. Evo sad ću hitno nazvat, daj bolje. Deti, hođu ti zove. Hođu. Oj, Bože. Viš sad ovo. Lasa namet. Uj, kudu, da znala sam da će nešto loše biti.